U okviru javne rasprave koja je i dalje otvorena, održana je i prezentacija nacrta o novoj strategiji o bezbednosti saobraćaja u Pirotu za naredni petogodišnji period. Nova strategija za bezbednost saobraćaja usklađuje se sa nacionalnom strategijom koja je usvojena za period 2023-2030. godina, kaže za televiziju Pirot Slobodan Rančić iz Saveta za bezbednost saobraćaja Pirota i dodaje da su u dosadašnjoj fazi izrade, pored usklađivanja sa nacionalnom strategijom, definisani ciljevi. Da kažem konkretno da su željeni ciljevi nove strategije bezbednosti saobraćaja da do 2027. godine ne bude poginule dece u saobraćaju, dakle teži se ka takozvanoj viziji nula poginule dece u saobraćaju. Drugi cilj je da za 50% smanji broj teško povređenih u saobraćaju i treći konačno cilj je da se takođe za 50% smanje društveno-ekonomski troškovi saobraćenih nezgoda. Definisano je i 5 pravaca delovanja u sklopu akcionog plana strategije za ostvarivanje definisanih ciljeva, kaže Rančić. Akcioni plan je podeljen u 5 osnovnih stubova. Prvi stub je unapređenje sistema bezbednosti saobraćaja, a drugi stub je unapređenje bezbednosti vozila, unapređenje bezbednosti vozača, unapređenje bezbednosti puteva i na kraju unapređenje sistema delovanja nakon što se desi saobraćajna nezgoda. Za svaki od tih sistema definisan je čitav niz mera i aktivnosti, tako da mi očekujemo da ukoliko bi se sve te aktivnosti realizovale u narednom petogodišnjem periodu, da ćemo konačno uspeti da ostvarimo toliko željenu viziju nula. Zainteresovani građani imali su prilike da učestvuju u izradi ovog značajnog strateškog dokumenta slanjem primedbi i sugestija na mail ili u pisanoj formi. Osim predstavnika institucija koje direktno ili indirektno učestvuju u izradi nove strategije, građanstvo nije pokazalo veliko interesovanje za učešće u radu.